Gost iz Francuske, student i volonter internacionalne organizacije AFES Interkulture boravi u Šapcu nekoliko dana. Članove ove organizacije povezuje proučavanje i upoznavanje kulturnih karakteristika drugih zemalja. Jedan važan deo mog rada sa AFS Interkulturom je da napravim radionice, da pripremim buduće volontere. Tu se radi u jednoj pravoj interkulturalnoj razmeni. Znači, oni tamo u tim zemljama budu uključeni u školovanje. Oni su upisani u škole, smešteni su u porodice. Organizacija kojoj Mladi Francuz pripada postoji 100 godina sa približno 60 država članica. Rad je zasnovan na dobrovoljnom angažovanju, upoznavanju ljudi i kultura drugih zemalja. Dobijamo to da Šabac u toj priči postaje grad sveta. Dakle, družimo se sa svim mogućim kulturama sveta i postavimo grad sveta. Mladi ljudi koji primaju te ljude u goste ili odlaze tamo, takođe imaju privilegiju i zadovoljstvo i čast, se druže sa ljudima iz druge kulture, koji su uvek tad su deca kao i naša i ta njihova, ljudi koji su otvoreni, koji su komunikativni, koji vole ljude i to je nešto što je puno ljubavi, puno nekakve kulture, puno nečega lepoga. I to je nešto što treba da bude šabačka tradicija. Mi smo ovde samo jedini inicijator, gimnazija je inicijator svega toga, a ja stvarno nastavim da to bude zapravo gradska aktivnost. Šabac je otvoren grad, to pokazuje veliko gostoprimstvo i topla dobrodošlica svakom gostu. Prvo da kažem da nam je veoma drago što je Šabac izabran za mesto gde će doći ovaj mladi čovjek iz Francuske, student koji želi da upozna srpsku kulturu. Grad će se uvek odazvati ovakvim akcijama i u budućnosti još više učestvovati da bi taj volonterizam koji postoji i u našoj zemlji, tim zemljama okolo bio podržan i da bi na pravi način bio ostvaren. U okviru boravka u Šapcu gosti iz Francuske sa svojim domaćinima, profesorima Šabačke gimnazije, posjetit će kulturno-umetničko društvo Abrašević i prisustvovati nastupu folklornog ansambla. Put će nastaviti do Tršića, a narednih dana planiran je boravak u Subotici, Nišu i drugim mestima Srbije.